Da li je Ahil, trojanski junak, izmišljeni lik ili je zaista postojao? Pronašao sam sliku na internetu gde su na njegovom štitu i odeći slikana četiri slova S ćirilična. Da li možda ima srpsko poreklo? Svi ti likovi iz grčke mitologije su preuzeti iz biblijskog izveštaja. Dr. Stevan Tomović je objavio knjige o Ilijadi i Odiseji. Knjige imaju na internetu da se preuzmu besplatno, gde je objasnio kako Ilijada i Odiseja su u stvari prepričani događaji iz biblijske istorije, tako da je Ahil jedan od tih likova koji je prikazan kao lik, a u stvari ukazuje na nekog iz biblijske istorije, ne znam tačno na koga, ali mogu da se polede ove knjige koje je pisao dr. Stevan Tomović, koji je objašnjavao grčku mitologiju.